Preminuo je 5 dana pre 52. rođendana, ali je stigao umetnički i ljudski da ispuni svoj kratki vek. Ostale su sačuvane njegove filmske uloge. Ostalo je sačuvano dosta njegovih televizijskih uloga. Nažalost, nema ni traga filmskog o nekom njegovom pozorišnom ostvarenju. Ostala su sećanja. Slobodan Cica Perović. Ali ja sam ubeđena da ću biti privlačnija ukoliko pucam od zdravlja. Tako kao što vidite, gospodine, nas dvoje se veoma razlikuju. Bez sumnje, gospodice, ali ja sam također za promjenu. Možda sam se malo čas loše zrazio, ali verujte, kada mi se dogodilo da poželim promjenu, ja bi se povinovao kao i sve ostali svet, verujte. O, gospodine, ali nije baš lako poverovati. Bilo bi mi potrebno sasvim jedno malo verovanje. Malo. Ako znam, možda nemam vremena da bi ga stekao, ne znam. Samo... Pa, gospodine, samo još jednom da vas upitam. Čini mi se, a i vi ste to sami govorili, da ste jednom i vi bili kao sav ostali svet, zar ne? Upravo toliko da sam se jedva oporavio od toga. A još se nisam, znate. Najzad, znate kako često putujem i tako, moje koferče me odlači sve dalje i dalje. A da, jednom čak i u jednu veliku stranu zemlju. Nisam baš tamo mnogo prodao to, ne, ali vidio sam. Jednoga dana kada sam se probudio, poželeo sam to strasno i otišao sam tamo. Vidite, makoliko malo stvari doživljavao, sam, vidite, ipak doživeo. Vidio sam tu zemlju. Ali u toj zemlji ima nesrećnih ljudi, zar ne? Da, svakako. A ima i devojaka kao što sam ja. Ne sumnje, gospođice, ali... Pa onda? Tačno je da se i tamo umire, jer ima nesrećnih ljudi, devojaka koji kao i vi očekuju pune nade. Ali zašto da se ne vidi ta zemlja? Zašto pored ove ne bi nju upoznao? Zato, gospodine, možda ćete reći da se varam. Zato što mi je sve ravno. Ali čekajte, gospođice, tamo su, recimo, zime blaže, mnogo blaže nego ovdje. To je bar jednostavno. Čovjek jedva primeti kad prođe zime. Ne, gospodine, neću ništa da znam. Čitav grad je okrećen u belo. Zamislite sneg u sred leta, a nalazi se na sredini jednog poluostrva okruženog morem. Ono je plavo, znam, plavo, zar ne? Da, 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 plavo, gospodice. Pa lepo, gospodine, izvinite, ali ljudi koji govore o plavetnilu mora već su mi se smučili. Pa, ali šta se tu može, gospodice? Ono se čitao vidi zoološkog vrta svuda oko grada i plavo je za svačije oči. Ja tu baš ništa ne mogu. Ja ponekad razmišljam o njemu kao jednom leptiru koji je došao ne znam odakle i nestao ne znam gde. U tom periodu njegovog života on jako malo govori o sebi. Znam da je rođen u Kragujevcu. Njegov otac je bio oficir jugoslovenske vojske. I da je svoje detinjstvo proveo u Kruševcu, Prištini i u Nišu. 43. godine mislim da je odveden u nemačko zarobljeništvo, gde je bio do kraja rata, odnosno do bombardovanja saveznika. Vratio se u zemlju i došao u Beograd. Nikada o tom periodu nije govorio i mislim da je taj period koji je proveo u logoru u Nemačkoj ostavio u stvari jedan neizbrisiv trag. Otac mu je oficir, tetka je bila dosta stroga kao i moji roditelji i bio je poslušno dete. Svi smo mi bili poslušni do jednog broja godina, a onda smo jednostavno krenuli svojim putem. Odvojili smo se, pobegli smo te stege. Pobegla sam i ja, pobegao i on. Nismo hteli da više, eto, budemo sa tim patrijarhalnim vaspitanjem. Krenuli smo svako svojim putem. Bio je poslušan. Bio je poslušan. On je živeo dosta u senci svog brata, koji je bio jako težak bolesnik, srčani bolesnik. Tako da se sve gledalo da Brana se zvao, brat njegov. Gledali smo sve da... odnosno u kući, da Brani bude dobro, da se Brana ne nervira, da Brana ovi, da mu, eto, deca su morala da budu poslušna.
rođen je u Kragujevcu 7. maja 1926. u oficirskoj porodici. Deda mu je čuveni učitelj Andra, narodni prosvetitelj. Roditelji računaju da će biti lekar ili apotekar, ali posle povratka iz zarobljeništva, najpre je mladi financijski inspektor u Ministarstvu za socijalno staranje, pa službenik u industriji precizne mehanike, pa knjigovođa u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Gleda probe Dunda Maroja. Mira Stupica i Jozo Laurenčić unose vedrinu u njegov monotoni činovnički život. Na nagovor prijatelja polaže prijemni ispit na pozorišnoj akademiji. Diplomira 1953. kod Joze Laurenčića. Pitali su ga jednom zašto se bavi glumom. Odgovorio je, čime god sam se bavio, bavio sam se u stvari sobom. Gde ste ga upoznali? U industriji precizne mehanike. Oba dvoje smo tamo radili. Ja sam radila u računovodstvu. A Slobodan je nešto radio dolu u proizvodnji, samo ja više ne znam šta da vam pravo kažem. I kako ste živjeli? Živjeli smo, bome ono vreme, oskudno. Onda, bile puno menzi, pa smo se tamo hranili. Stanovali smo kao samci. I popodneve smo provodili u jednom kulturno-umetničkom društvu Radnik na Cvetku. I tamo smo igrali neke kratke skečeve, bila je i folklorna sekcija u kojoj mi nismo učestvovali, samo u dramskoj. A iznad radnog doma smo stalno šetali, čitali, pročitali smo sve ove, počevo od antičnih klasika, sve njih redom. A to smo kupovali u antikvarnici, na studentskom trgu, pa kad to sve pročitamo, onda to prodamo, kupimo nove Balzaka i Guajone, sve druge francuske piste. Pa kad to opet pročitamo, onda ponovo kupimo engleske, nemačke, tako da smo za te dve godine, dok nije se upisao na akademiju, maltene pročitali i ruske, naravno, sve evropske klasike. Je na sceni u Beogradskom dramskom pozorištu 17. februara 1951. Igra prvog ustašu u povlačenju Mirka Božića. Prvi angažman jugoslovensko dramsko. Ne nalazi sebe, ali zato u Beogradskom dramskom krajem 50-ih ulazi u veliki repertoar. Osvaja publiku kao Jimmy Porter u drami Johna Osborna Osvrni se u gnevu. Od te uloge govorio je: počeo sam da razmišljam o sebi na sceni. U Ateljevu 212 igra u delima modernih pisaca Ruđevića, Williamsa, Olbija, O'Neila, Marguerite Duras, Arabala. Veliku kreaciju pravi kao George u Olbijevom komadu Ko se boji Virginije Woolf. Sad ne mogu da setim, neka je bila drama. I bilo nam je strašno kako je on to verno glumio, da smo imali utisak da se to stvarno događa na sceni. Da to nije pozorište, nego on to stvarno preživljava. I bili smo očajni, moja tetka i ja, što je to tako, to je jedno podsjećanje, jedno sećanje na one strahote koje smo za vreme, mi smo u Nišu 37 bombardovanja doživeli. I to je tako bilo neko sećanje. I mislim, tada smo shvatili u našoj porodici da je on odabrao pravi poziv. Jeste li mogli da odvojite Slobodana Perovića privatno i njega u toj ulozi? Ne.
U početku sam ja to mislila da mogu. Međutim, kasnije sam shvatila da on nije glumac, nego da je on ličnost. Jer je on, kakav je bio u kući, takav je bio i na ekranu. Hoćete po redu ili na preskok? Sasvim je sve jedno. Hoću samo da saznam ko je kriv. Onda na preskok. Bože, nastavite. Evo ovako. Ja sam spavao, onda me on probudio s namjerom tako da me gnjavi. Sve im kršim. Vi ste znači spavali za vreme radnog vremena? Ne, ja sam se zamislio nešto i onda me on probudio i... Laže, gospodine načelniče. Nije istina. On je govorio hrcima, ja nisam ni pomislio da pomenem hrčku hrce. Uzmimo da nije važno uopšte spavanje, neka sam i spavao, ne, možete me kasniti, jer tako? Pa da. Važno je ko je koga izazvao. To. Ko je koga izazvao, to me zanima. Ko je koga izazvao, ajde to. Ovako. Kažem, ja sam spavao, je tako? Odnosno, zamislio sam se, onda me on probudio, mislim, probudio me, pa da. Ja sam se zamislio, on je probudio s namerom da mi priča o onim hrčima i hrčima. O mačkovima i hrčima, pa da, tačno. Ma kakve? O mačkovima i hrčima, to da mi priča o mačkovima i hrčima. Koji mačkovi? Pa oni koji se vrzmaju oko kuhinje, tamo gdje radi onaj vojnik koga je on poznao i koji ima tako običaj da spomine te hrce. Hrce, pa na uopšte nije bilo reči o mačkovima. Reči nije bilo. Pa dobro, nije mi važno da li je to jedan čovjek govorio mačkovi hrčkovi, važno je ko je koga izazvao. Pa on je ovako izgledao, znate, kao jedan dobro čudni medved. Bio je vrlo nežan, vrlo stidljiv, vrlo osjećajan, ali se trudio jako da sve to sakrije i da sebi da jedan robustan izgled, kakav je istekao pred kraj života u stvari, da bi se zaštitio. Ceo, u stvari, taj period njegove slave koji je počeo negde možda serijom sudija za prekršaje, pa do kraja on se branio te slave i nikako nije uživao u tome na pravi način. Odnosno, on se stalno krio i pokušavao da se sakrije, jednostavno da se skloni od ljudi na neki način. Imao je neku nervozu. Od prvih dana smo primetili da je on malo jedan čudan čovjek, nervozan. Imao je neki, ako mogu tako da kažem, neki stakato u sebi, emotivni stakato u sebi. Takve su mu bile rečenice isprekidane, brze. I to se posle pokazalo, takav je bio i u svojim ulogama. To se pokazalo kao jedan dragocen detalj koji mu je davao jednu fantastičnu autentičnost u glumačkim, u njegovim bravurama. Samo sigurno, kome god ste rekli, Cica Perović, sigurna sam da se prvo osmehnu. Je li tačno? Nešto je bilo u tom čovjeku, neki osmeh koji je i gard i nekakvo izvinjavanje. Imao i neka blagost. Vaš muž je pokušao da me prevari. Nije mi doneo novac. On ne zna... Zašto ste vi pošli sa mnom? Znate li ko sam ja? Thank you.
grad ne idem. Ne vraćam se tamo gde sam jednom bio. Žao mi. Ne veruješ. Ne mogu ovako da odem. Zašto mi ne kažeš bar jednu reč? Zbog. Pa dobro, zar možeš ovako? Ovako odjedno? Dopusti. Daj mi nešto za uspon. Daj mi cipelu. I tako je lakše ići, bos po travi. Ja bih tebi dao. Ne veruješ? Zar nećeš ništa da mi kažeš na rastanku? Da si mi kazao, pođimo u beli svet i živimo od prosjačanja pred tuđim pragovima, pošla bih s tobom. Ovako, putuj, nek ti je sa srećom. Reći da je Cica u suštini bio jedan plemenit čovek, jedan čovek sa izvanredno snažnim osjećanjima, sa vrlo snažnim emocijama odnosu na svoje bližnje. Recimo, svoju ćerku Vesnu, znam da je uvek o njoj govorio sa skrivenom suzom u očima. Spolje izgledao je kao usamljen i da je on spolje izgledao je robustan, međutim, on je bio vrlo mio i vrlo topao čovek. On je bio u društvu šarmantan, duhovit, cinik i još drugi stvari. Inače, prema ćerki je bio veoma nežan i popustljiv i, mislim, obožavao je. Jer mi nismo bili, znate, otac i ćerka, mi smo zaista bili prijatelji koji su zajednički podnosili sve teškoće tog njegovog života. Znači, i periode kad smo imali novac, i to u izobilju, i kad ga nismo imali, kad smo bukvalno delili kutiju cigara i pola kilograma hleba. I u tom periodu ja njega pamtim kao svog učitelja u suštini, jer je on mene naučio šta su prave vrednosti života i kako čovjek u životu treba da se ponaša. Zato ostao mi je taj period života najlepši i u tom svetlu, u tom periodu negde ja njega nalazim. Kako je u stvari Cica Perović došao na film? On je, pošto se, eto, nervirao da njega ne zovu, a zovu tako njegove kolege, njegove mlađe i starije i tako, i on jednog dana izišao sa časa sa akademije, otišao na govornicu i pozvao je tadašnjeg dekana Akademije za pozorište, Dušana Matića. I rekao mu, izmeniši naravno glas, da se javlja ekipa filma, ja ne znam tačno ko je to film bio, mislim da je Žika Mitrović režirao, da pošalje svog studenta u Avala film, govoru ekipu tu i tu na probno snimanje za glavnu ulogu. Molim? Slobodana Perović. Da, Slobodana Perović, tako je. I ovaj, on je otišao, vratio se brzo na čas, seo je tamo među studente i ubrzo se pojavio na vratima Dušan Matić, sav ozaren, kakav je bio dobričina i uvijek je volao saopštiti neku prijatnu vest. I rekao je da je došao, prekinuo čas, naravno, i rekao je Slobodan, ima jedna lepa i prijatna vez za vas. Pozvani ste na probno snimanje za glavnu ulogu u filmu Tom i Tom. I kaže, molio vas, kaže, napustite čas i otidite odmah gore. Jo, hvala mnogo i on Slobodan se spakuje, ode gore u ovaj film. Javi su ekipi, sekretarici, naravno, od ekipe. Oni kažu, pa ne znam, nije niko, ne znamo mi kako to čekati, mi ja znam, pa da vidimo možda reditelj. I ode uvedu Perovića kod Žike, ja se nadam da je bio Žika, i kaže da je